musí? Hej, Jerry, trebaš pranie? Alebo? Myslím, da Toma nema danas. Mora ti ćeš se drugačije očistiti. Alebo, balati. To je odlična ideja. Siguran sam da super kamion može pomoći. Jerry i beba Jerry su se zaprljali na stazi. Možeš li im pomoći da se očiste? Koja je današnja transformacija? Popirimo borbripi? Kamion za pranje auti? Wow. U redu! Super kamion se pretvorio u super auto praonicu. Aha. Uskoči. Ho-ho-ho. Vruć je dan, pa ćeš se brzo osušiti. Popirimo obripi? Tvoj red, bebo Jerry. Seri sobo! A ovo je vrlo ovo. Moraš se prvo oprati. Hej Tom, super kamion te danas zamijenio. Vi se isto želite oprati? Čini se da ćeš imati zaposlen dan, super kamionu. Pa, vidimo se kasnije. Hej, bebo Ember, kamo se žuriš? Ideš na sajam? Zvuči zabavno. Možemo li i mi?
Wow! Jesi li uzbuđena, bebo Ember? Idemo unutra. Hej, bebo Jerry. Na koju ćete vožnju ići prvo? Veliki kotač. Dobra ideja. Isprobajmo ga. O ne! Što se dogodilo svjetlima? Možeš li pomoći, Tom? Nestalo je struje. O ne! Što ćemo napraviti? Misliš da bi trebali pozvati super kamiona? Ok, bebo Jerry, dobra ideja. Imamo problem. Nestalo je struje na zabavnom sajmu. Možeš li pomoći? Kažeš, Carl? Solarni kamion? Odlična ideja, Carl. Učinimo to. Jesi li spreman super kamionu? Cool, idemo! Evo super kamiona, dečki. Nadam se da možeš vratiti struju super kamionu. Beba Ember je zbilja bila danas uzbuđena zbog sajma. Wow! Što ćeš napraviti sa njima super kamionu? Upiti ćeš sunčevu svjetlost i upotrijebiti je da napajaš zabavni park. To je tako cool! Dobro obavljeno, super kamionu. Spasio si dan. Zabavite se na sajmu, bebe. Vidimo se uskoro. Hej, Troy, kako si? Donosiš ovu robu u autograd? Troy, pazi! Oh.
Jesi li dobro, Troy? Možeš li se pokrenuti? Ova roba se mora dostaviti danas. Definitivno će ti trebati pomoć. Ali ne brini, Troy. Možemo pozvati Karla Transformera da te zamijeni na dan. On će sigurno obaviti posao. Ti sad čekaj ovdje. Ja ću otići po Karla. Hej, Karl! Vlakić Troy treba pomoć pri transportu robe. Hoćeš li doći? Odlično. Krenimo! Koje vozilo ćeš se transformirati? U vlak, bez sumnje. Vrijeme je za transformaciju, Carl. Odlično. Pogledaj ove kotače. Wow, izgledaš tako drugačije. Savršeno. Izgledaš skoro kao Troj. Idemo sada pronaći Troja. Pogledaj, Carl. Vlak Troy nas čeka. Pa, krenimo. Carl, vratimo prvo vagone na tračnice. Dobar posao, Carl. Opusti se, Troy. Carl će se pobrinuti da sva roba stigne na vrijeme na odredište. Stižemo do prve postaje. Vidi, Carl, evo Toma. Odlično ide, Carl. Dostavimo sljedeći paket. Ovo je vatrogasno vozilo Frank i on čeka na nas. Hej, Frank! Evo tvoj kontejnera. A
sada do zadnje postaje, Carl. Vidi, evo meta. Izvoli, Matt. Evo tvog paketa. Pa, posao je obavljen. Puno ti hvala, Carl. Spasio si dan. Vrijeme je da idemo doma. Zdravo, Carl. Vidimo se uskoro. Super kamion. Zdravo, Bobby. Zdravo, Katie i Jerry. Izgleda kao da se jako dobro zabavljate. Budi pažljiv, Bobby. Trebaš paziti kamo ideš. O, ne! Jesi li u redu, Bobby? Zapeo si na kamenu. Poznaješ li nekog tko bi mogao pomoći? Zdravo, Ember. Bobby ne može pokrenuti motor. Dobra ideja. Super kamion bi mogao pomoći. Bobby treba tvoju pomoć. Zapeo je na sredini jezera. Katie i Jerry su također sa njime. Znaš li kako ćeš im moći pomoći? To je dobra ideja. Spasilački čamac. To bi trebalo pomoći Bobiju. Super, otiđimo do jezera. Ne brini, super kamion je na putu ovamo. Super kamion ti sada može pomoći.
Dobra ideja, super kamionu. Sada će i ostali brodovi moći vidjeti kamen. Ne brini, Ember. Bobby će uskoro biti ovdje. Dobro obavljeno, super kamionu. Super kamionu, možeš li odvezati Katie i Jerry-a? Možda te Bobby odvede ponovno na vožnju kada se bude bolje osjećao. To je dobra ideja, Bobby. Super kamionu, misliš li da bih mogao vući? Dobro obavljeno, Ember. I dobro obavljeno, super kamionu.